Meni je taj festival ostao u sećanju zbog količine dobrih bendova koji su te godine nastupili i koji su kasnije postali značajni i važni bendovi za domaću scenu. Znači, te godine su nastupali i Šarla Akrobata i Doli i Električni orgazam, praktično taj beogradski paket aranžman. Osim njih i Hauster i grupa Film iz Zagreba, koji isto znamo kao, i koliko su značajni. E sad, Kontraritam je u to vreme, bili smo mlada grupa, relativno neiskusna, mada je grupi se neposredno pre festivala pridružio Sreta Kovačević, koji je bivši član bio Pekinške patke. I on je imao izvesnog već i iskustva kao muzičar i u radu sa grupom i nekog profesionalnog iskustva. Tako da je on u stvari uspeo za vrlo kratko vreme nekako da dovede taj bend u neko normalno stanje. Tako da je bend prilično dobro svirao. Međutim, sam taj nastup na Subotičkom festivalu je bio malo onako na klimavim nogama, baš zbog tog nekog neiskustva. U hali, jel, gde se dešavalo to večer revijalno, što je bilo takmičarskog karaktera, ako se ne varam, nismo se možda pokazali u najboljem svetlu. Prvo što nekako iz tog svog neiskustva su prosto bačeni na tu veliku binu. I ako se dobro sećam, tu je bio sa strane i orkestar koji je možda pratio neke pevače, jel, koji nisu bili kao bend. I ono što mi je ostalo u sećanju je da su bubnjevi stojali na toj nekoj bini koja je bila obložena pleksiglasom. I to je užasno bežalo na sve strane. Mi, kažem, možda iz svog ugla govorim, onako skoro da ništa nisam čuo i ovako svirali smo po nekom automatizmu, tako da nije najsjajnije zvučalo. Ali eto, kao prikazali smo se, makar bend sa dobrim imidžom, pošto smo bili kao otprilike preslikani predstavnici neke engleske ska scene. Mislim, bili smo u totalnoj opremi i svirali smo blisko tom zvuku, jel, vrlo autentično. E, kasnije mislim da smo malo popravili utisak kad se sviralo u pozorištu. Tu je bend imao prilike, ja mislim, da li pola sata ili možda čak nešto i jače, možda nekih desetak pesama smo izvodili. I mislim da je to bio jedan onako vrlo uspešan nastup. Uspeli smo da podignemo publiku na noge, mislim da je to bilo vrlo dobro.